19. april. O pokloničkim putovanjima i žitija prepadnog Jovana Veckog Pešternika. Mnogi vole da putuju od jednog manastira do drugog, a ima i takvi koji čitav život provode u takvim hodočašćima. Šta mislite, braćo, ili ovako stranstvovanje Bogu ugodno ili nije? Da, neki put je ugodno. Tako za prepodobnog Jovana Veckog Pešternika zabeleženo je da je, između ostalog, Bog ugodio i time što, udaljivši se svoje postojbine i uzevši krst monaškog življenja, stranstvo vaše u tuđoj zemlji Gospoda radi. Ali kazali smo da je odlaženje od jednog do drugog manastira samo ponekad ugodno Bogu. Dakle, možete da uzvratite opaskom da ako je tako, znači da ovakva praksa može biti nebogougodna. Da, složit ćemo se. Može biti nebogougodna. A kada tako biva, pitaćete. Tako biva, braćo, u sledećim slučajevima. Evo recimo putujućih hodočasnika, mladih, zdravih, sposobnih za rad, ali koji samo idu iz manastira u manastir hraneći se od milostinje. Čine li oni dobro time što mole za milostinju, što se odaju do okoličenju? Ne, jer je Gospod rekao, u znoju lica svoga ješćeš hleb svoj. Kao što je u 4. zapovesti svoje zapisao, 6 dana radi i svrši sve poslove svoje. Apostoli koji su mnogo putovali radi širenja blage vesti Hristove nisu tako postupali. Apostol Pavle piše hrišćanima u Solunu, nismo zabadavajali hlebu nekoga, no s trudom i mukom radeći dan i noć. Poslanica 2. Solunjanima 3.8. Eto, takvo je stranstvovanje bilo uistinu ugodno Bogu, a dokoličenje je uvek Bogu mrsko i milostinja koja se moli zbog lenosti, nema sumnje, predstavlja teški greh. Drugo, putovanje po svetim mestima nije Bogu ugodno ni u slučajevima kada se preduzima samo radi razonode, radi zadovoljenja radoznalosti, kada je praćeno praznoslovljem i grehom osuđivanja. A takvih nazovi poklonika ima podosta. Takvi kada dođu u neki manastir, umjesto da se predaju molitvi, počinju da razmenjuju zapažanja poput ovih. Tamo su nam ponudili bogatiju trpezu, ovde je hrana slabija. Tamo se bratija ponaša tako i tako, a ovde drugačije i slično. Mogu li ovakve reči osuđivanja biti u Bogu ugodne? Naravno ne mogu, jer je greh osuđivanja isto kao i dokoličenje. Mrza Gospodu kao što se govori u reči njegovoj. Ko ogovara brata ili osuđuje brata svojega, ogovara zakon i osuđuje zakon. Jedan je zakonodavac i sudija koji može spasti i pogubiti. A ko si ti što drugoga osuđuješ? Jakov 4.11.12. Istinski poklonici nisu se tako vladali. Naprimjer, sveta Pavla je hodeći po Palestini, obilazeći tamošnja sveta mesta, samo molitve uznosila, gorke suze ronila, uzdisala u tuzi duševnoj i sažaljevala svakoga, za svakim plakala, moleći se Hristu da milost svoju pokaže. Eto, ovako pokloništvo uistinu je Bogu ugodno i spasonosno. A putovanje od manastira do manastira radi praznoslovljenja i osuđivanja predstavlja samo greh. Najzad, treći slučaj kada putovanje po svetim mestima nije Bogu ugodno jeste kada poklonici, da bi dobili veće priloge od neupućenih ljudi, počinju da šire svakojake izmišljotine o svetim mestima, kada najneznatnije stvari lakovernima i neupućenima prikazuju kao najveću svetinju, kada fantaziraju o čudesima koja su se tobože zbila pred očima njihovim, kada sa najvećom drskošću opisuju raznorazne avanture, nesreće i opasnosti sa kojima su se navodno susreli na putu, a da se ništa slično nije dogodilo, i opšte kada se svakom reči svojom, bez zazora i griže savesti, izriču laži. Može li tako pokloništvo biti ugodno Bogu? Ne, jer je pisano, mrske su Gospodu lažljive usne, priče Solomonove 12.22, i pogubit ćeš sve koji govore laž, psalam 5. stih 7. Dakle, poklonjenje svetim mestima nije ugodno Bogu kada se preduzima iz dokoličenja, kada je praćeno osuđivanjem i praznoslovljem
i najzad, kada postoji namera da se na taj način stiče bogatstvo ili da se drugi ljudi obmanjuju. Ima li još nekih slučajeva pokloničkih putovanja koje nisu ugodna Bogu? Da, ima i takvih, ali o njima nećemo govoriti, jer apostol savjetuje da se gnusne stvari koje sebi dozvoljavaju neki nemoralni, nazovi poklonici, i ne spominju. Zato nećemo vređati sluh svoj braće o tim gnusnim stvarima. Međutim, postavlja se pitanje, šta možemo zaključiti iz svega do sada rečenog? To da svi koji vole da putuju po svetim mestima, čuvši ovu pouku, treba da obrate pažnju na sebe i da se preispitaju. Jesu li im čiste namere, jesu li valjani motivi koji ih pokreću na put? Nema li u njima nekih grešnih želja koje se pridružuju želji da idu na poklonjenje svetim mestima? I ukoliko udubivši se unutrašnja svoga bića, oni nađu da su im namere i pobude zaista nečiste i da u njihovoj želji da putuju ima i primesa grehovnog, onda neka se radi okane putovanja da ne bi izazvali gnev Božji. A nađu li da im je cilj putovanja po svetim mestima bogougodan i da su im namere i motivi čisti, neka krenu. Božji blagoslov biće sa njima. Amin.